oktobra 1958. godine Američka nacionalna agencija za aeronautiku i svemirska istraživanja, ili skraćeno NASA, prvi put je otvorila svoja vrata. 50 godina kasnije njen najvažniji cilj i dalje je istraživanje svemira. Američku svemirsku trku sa Sovjetskim savezom dramatično je 1961. godine definisao mladi američki predsjednik John Kennedy. Rešili smo da stignemo do meseca u ovoj deceniji, ne zato što je to lako, već zato što je teško. Ali više od bilo kog događaja lansiranje prvog sovjetskog satelita Sputnika 1957. uvelo je svet u eru svemirskih istraživanja. Uskoro posle toga NASA je lansirala svoj prvi satelit, Explorer 1. 1. oktobra 1958. predsjednik Dwight Eisenhower osnovao je Nacionalnu agenciju za aeronautiku i svemirske istraživanja. 6 meseci kasnije objavljen je projekat Mercury. U okviru tog projekta Sjedinjene države su poslale u orbitu ukupno 7 astronauta. Prvi od njih predstavljeni su javnosti 9. aprila 1959. U jednom intervju astronaut Alan Shepard podsjetio se na taj dan. Bio je to naravno jedan od mojih najdražih dana. Toga dana smo svi zajedno zvanično postali prva američka astronautska grupa. 5. maja 1961. Alan Shepard je postao prvi Amerikanac u svemiru. Njegov let u kapsuli bez prozora, zvanoj Freedom 7, trajao je samo 15 minuta. Projekat Mercury ispunio je svoj osnovni zadatak 20. februara 1962. Tokom leta od 4 sata i 55 minuta astronaut John Glenn obletao je 3 puta oko zemlje. Projektu Mercury usledio je program Gemini sa dvočlanim posadama, svemirskim šetnjama i spajanjima u orbiti. Gemini je utro stazu za ambiciozniji program Apollo sa tročlanim posadama, snažnim raketama i mesečevim modulima. Taj program obeležen je uspesima i jednom tragedijom kada su u požaru prilikom testiranja Apollo 1 poginula 3 astronauta. Posle te tragedije NASA je krenula u istraživanja sa novim elanom. 20. jula 1969. astronaut Neil Armstrong ispunio je najvažniji cilj tog programa, izgovorivši čuvene reči. Ovo je mali korak za čoveka, ogroman skok za čovečanstvo. Još 6 misija Apollo poslato je na mesec, završeno sa Apollom 17 1972. Nešto kasnije započela je saradnja u svemiru, pa su se jula 1975. ruski Sojuz i američki Apollo spojili u orbiti. Bio je to kraj ere Apollo, ali i početak novog poglavlja. Orbiter Columbia za višekratnu upotrebu prvi put je poletao 1981. Letelice tog tipa ponule su u orbitu bezbrojne satelite kao i svemirski teleskop Hubble, čije otkrića su privukla pažnju sveta. Program šatla imao je 2 nesreće. Januara 1986. šatl Challenger eksplodirao je po uzletanju odnevši živote 7 astronauta. Februara 2003. šatl Columbia raspao se pri povratku na zemlju, takođe odnevši 7 života. Posle duge pauze letovi šatla su nastavljeni jer su od bitne važnosti za najambiciozniji naučni poduhvat u istoriji, izgradnju međunarodne svemirske stanice. NASA namerava da ih povuče iz upotrebe 2010. godine. U međuvremenu, agencija radi punom parom na konstruisanju, izgradnji i testiranju nove generacije letelica koje će ponovo odvesti ljude na mesec, pa i dalje od njega.